Dobro, mama. Nije te čekala. A zato te ja čekam. Slušaj, ja sam te ovdje smjestio. Ja ću te ovdje i vratiti. Mogu li da prođe? Ajde. I slušaj svog vođu puta, lopta će se vratiti u 16-terac. Sad si slobodan. A, možda. Doneš čaš vode. Hoćeš nako ili da pustim da... Nisam te ništa pitao. Jel, koliko ti je ovo najstarije, a? Ima skoro 4 godine. Rodio se od kako si ti otišao u zatvor. Jel, voda je nako. Nisam ni žena sam. Sam je gladan. Hajde. Biće svadba. Ima da budeš tu. Valja. Nisam htio bez tebe. Čekao sam da ti dođeš. Valja. Ili nešto ne valja? Šta je s vama? Otkud ja znam? Kad si vidio? Davno. S kim? S Dugim i Pacom. Što ti ja moram to govoriti? Nego, jeste tu još one moje stvari da donesu? Računaj na to. A Ivan su. Neka. Nije će za tvoj zatvor Bog kazati. Neka ja ću. Nemoj nju. Ne treba. A šta to treba? Vidimo se na svadbi. Thank you.
Što je došao? Nako, da te vidim. Evo, vidio si. Bahrija Ašbaha. Gdje ti drugarca Bahra? Ne znam, majke mi. Ajde, bolam, babo mi je tu. Što su taka, moram se bar upitati. Mere, komotno. Upitao si, rekla sam ti. Sad će taj ovdje da ti jebem ono mater. Šta sam ti rekla? I mogu li ja ikada spavam da tebe ne čujem? I kad te čujem da te ne čujem? Ti, Šazino, hoću da u pičku maternu. Što ti milicu zovem? Uf, to mi napravi. Vraću se. Majku ti, kurinu mi skup. Obe si počal u kću dovod. E nećeš meni u kću kurvo. Ista si koji mati, mati je bila kurva. Što ne ode s onim klipalom dole? Meni ćeš opet ovam navrat. Boga ti Božijeg. Šta ima? Ja ništa kod tebe. Radi još ovdje onaj. Koji je onaj? Onaj što je radio prije. Kada? Prije 4 godine. Kako se zove? Ne znam njegov. Onda ne radi. Je li ti? Gdje si bio ranije, a? Ranije? Pa takve bacaju oko žene i policajci. Tu sam. Možeš nešto tu. Ovako. Sljuzo, Ana. Šta pije Dana? Šta piješ? Vermut, valjda. Daj mi viski. I ne zaborav led. Kako ti kažeš. Alo, igrač s brojem 2 na leđima. Šta je slaba vezna linija? Nema male. A ti znaš gdje je? Možda se kladimo. Ko na sportskoj, najteže je pogod drugu ligu, oni znaju da iznenade. Ne kockam. I bolje. Ajmo još kući.
Šta tražiš, momče? Nema tu nikog. A to si ti, Vuče. Vratio si se. Ne vidim dobro. Džaba ti je sve to gledat. Ruše sve. Šta je ovo? Šta ja znam. Neko donosi. Pokojna ti je mati bila kraljica piljara. Ona je to držala kao privatno. Ljudi su dolazili samo bar da je vide. Pa eto, valjda u znak sjećanja. Dolazio ti je brat. Dugi? Jest Dugi. Kad je dolazi? Pa ima jednu godinu dana. Valjda da svrši s opštinom za ovo rušenje. Imaš. Dugi je dovodio na svoje kure ovdje. Samo nema ga, Boga mi, već 2-3 mjeseca. Čemu? U bolnici je, negdje u Švici. Da mi je ono jebačku bolest, to znaš. Otvori ovo malo, ugušit ćeš se. Hoćeš da ti još popravim nešto? Recimo cipele. Popravim se. Eto, vidiš. Sve urađeno. Zato ova moja radnja još samo liči na obućarsku. Nego nešto mi ne ide u glavu. Šta je uopće? Što tebe bogati zovu debeli? Mamo ti djeve. Meni ti mantili i pantale i šešir sve pijele u pijedeski. Zdravo, stari. Kako si? Je li dolazila Vanja? Samo klinu glavom ako je bila. Stari, je li ti dolazila ćerka? Šta to gledaš? Zdravo, stari. Zdravo, stari.
neko da bi moji majstri? Bili su podan. Priče su mi priče. Dolazi u City, ja im kažem podan. A evo mi. Bila je ona tvoja. Vanja. E, Vanja. Ali podano. Drugi rana tijeku kugla. Nego, reci ti meni još ti šta popis. Ajmo ovo regulisati. Zadnja dva. Čaj je vas. Dobro. Hvala. Dobro večer, imam fine knjige za vas i ovdje na internaciji. Šta je bilo? Sumnjiv si mi, brate, sumnjiv si mi. Ajde, marš kuću, Avli. O, napadač. Kaki su rezultati? Boga mi, treba će ti čitava sezona da saznaš s kim se sve karao. I zašto? Reću ti ja zašto. Nisi, brate, pravi muškarac. Znaš ti šta je preventiva? Ne znaš. Otkopčaš kajš. Znaš za što služi kajš? Za pištolj i za žene. Ja mislim za pantalone. Eto, vidiš da ne znaš. Lopta može proći, ali igrač nikako. Aj sad marš kuću, Avlija. Ti rekao da će se vratiti. Ma ko te jebe šupčina? Ne psuj. Ma ko ti jebe mater? Bakšo, bako će te prošetati do ogoća. Gdje je Vanja? Bahro, provodat će te ovako kroz cijeli komšiju kad ti poslije čekaj babu. Pa što ne pitaš onog doktora Zubara što li je? Šta misliš ko je davo drogu? Ja nisam. Reci brzo, imam zakazano. Još imat imaš zlato. Znaš da ja radim izuživanje. Znaš gdje je Vanja? Ona i oni tvoji prijatelji nisu više za posao. Znaš li šta je ovo? Bez ovoga se više ne može. A oni su to zaboravili.
Nema tu kulture. Balkan. Oni su bivši moji. Bivši? Dobro si to rekao. Za tebe ima nade. Znaš gdje sam, dođi. Dogovorit ćemo se. Znači ne znaš gdje je Vanja? Ne znam. Ne znam. Ajde da znam, ne bi ti rekao. Šta će ti ona? Možda i ti tražiš. Jesi ti lud? Pa to je smiješno. Što se onda ne smiješ? Doktore, jel moraš da mi napraviš prednja dva zuba od ovoga? Neko je morao da padne. Ja sam bio idealan. Ma nisi mnogo dobio. Sredio sam ti advokata. Slao sam ovo tvoje majici. Šta si joj slao kad je umrla? Bog voli anđele, a tvoja majka je bila pravi anđel. Da, to je tačno. Vas dvoje se gore nikad nećete sresti. Umalo da zaborim da te upitam kako je tvoje zdravlje. Dobro, hvala Bogu. Nego da te pitam, voliš li ti da radiš sa ženom? Posao je posao. Treba mi maher za Švabiju. Mora neko da pazi na one naše cureta. Znaš kako ti je to, specifičan mentalitet. Ne može to svako. Vidit ću. Dopada mi se što razmišljaš. Jebeš muda bez glave. Kako je? Ja? Ne, otkud je to? Ja dajem lovu svakom Bogu. Nije važno kako se zove, nego koji postoji. A to se nikad ne zna. Prva gas. Kvačilo. Druga gas. Mentalitet. Jebo njega, njegov mentalitet. Slušaj, jednom kad mi dođe, a kad mi stvarno dođe, pobiću sve te face. I zubare, i doktore, i tehničare, taksiste, režisere, dobro. Konduktere. Slao sam joj lovu. Moj kurac joj slao. Šta će njoj tvoja lova, čovječe? Ona povog za tebe bila i ostala. Me jebe. Znaš šta je romantika? Majka Mariko se plela, jebe se nas, jebe se nas. Majka Mariko se plela. Gdje je ručno? Samir se nije se. Kvačilo. Gdje je kvačnica? Majko, majko!
stvari. Ko se plela, jebe se nas, jebe se nas. Ja imam samo radio. Ja nemam ni to. Da ga pustim. Izgleda da ne radi. Dobro, jel znaš ili ne znaš? Ej, jebi ga. Gdje? Ne računaj na to. Vuče, vuče, buboljenja, šta će reći pokoljenja? Može li te o malo tiše? Vidiš da razgovaram. Pa ne moš tiše, mali Samir, vježba pjevanje. Vježbamo zajedno. Ti izgleda ne znaš stvarno šta ćeš od sebe. Ti znaš. Evo ti jebena adresa. Ja ti je ne bi dao, ali ona nejebana Bahrija. Ako je nađeš, nemoj praviti belaj. Nemaš se njoj šta svijetiti. Ne znam. Treba mi auto. Znate, ovdje samo cimerka. A nje nema danima, nije ni stanarinu platila. Jel dolaze neko prije mene? Kako ne, samo su se mijenjali. Bilo je svakakvih, Arapi, Crnci. Dolazile su i neke vaše kolege iz milicije. Isto tako u civilu. Evo, jedan je zaboravio sport. To je neki vaš kolega. Znate ga?
ludi slikari. Ja njima keramiku i porcelanu zube, oni meni sliki. Pa i oni moraju nešto da jedu, znaš, da švaću. Civilizovano. A, ovo je, moja kuća se za odmor, meditacija. Ja ovdje ne radim. Jeli, kako si naša? Izgleda da imamo zajedničke prijateljice. Neke od njih imaju tvoju vizit kartu. Slušaj, dođi da ti pokažem nešto. Slušaj, ako si ti vuk, onda sam ja nekakav pastir. Poneka ovčica je zaluta. A se vrati pod nož. Ili je pojede vuk. Ti nisi idiot. Gledaj ovo. Ljude, kuće, priroda. Grad. Ova jebena zemlja. Sve to jedno može da bude naše. Znaš šta njima fali? Red. Red. Ako se mi držimo reda, ako volimo i poštujemo jedan drugog, znaš, prvo ti za mene, onda normalno ja za tebe. Ovo može da bude carstvo. Carstvo i red. Ja mislim, kajš. Molim. Paćo! Molim! Ajde, odvezi ovog mu prijatelja u grad. Evo za minut. Jebem te kakavog, sve moram sam. Jel vidiš ti moj? A? Jel vidiš? Sam ću, ja imam auto. Slušaj, ti nemoj više dolaziti ovam. Zaboravi na ovu kuću. Šetala lopta u mrežu. Nešto te muči? Isto što i tebe. Slušaj, tvoj drug Paco je opet u igri. Pa ne sjediš niti više u publici. Dobro to. Nego Pacovčina negdje mazi malu, a ja i ti na klupi za rezervu. Što ti to meni pričaš? Nako, drag si mi. Ha, si jeben igrač. Ništa je ljubav, počeo si pričat ko ja. Nego mani mene. Provjeri Paco. Zašto i ti ne provjeravaš? Tebi više treba. Ne treba, ima dovoljno Pacova za sve. Nego možda taj tvoj pištolj bude od neke koristi. Nikad se ne zna, a? Ne računaj na to. Thank you.
Evo vidiš, prvo ovdje. Dobro. Pa onda dol malo niže, mišiće. Je skontala? Ma jes. Je skontala, aj sad ti. Ma da mi jezi. Ajde, to ti je nauka jeboga ti. Niže malo, niže. Duše, duše, onesi malo duše, tako, to. Jače, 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 malo jače. E, tako, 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 to ovdje. Duše. Bog te jebo, pustili su te. Ti bi volio da nisu. Vuče, pa ti znaš da te volim ko brata, jel znaš? Ti bi rođenog brata izradio. Objasnit ću ti sve. Objasnit ćeš. Pa Vuče, nisam ja, majke mi Vuče. Pa ja sam zdrav. Cuni, doktor, Dugi. Ona je sama tijela Vuče. Mojne mene znaš da nikad nikog nisam provalio. Pa zar ti misliš da bi ja tebe folirao? Sam! Gdje je Vanja? Pa ne znam čovječe šta ti je. Jesam ti rekao da sam ja zdrav, pa ja nisam, nemam veze s tim. Svi me lažete, majku vam jebem. Mrsom! Udri se. Šta? Sam sebe udaraj. Kako bolam Vuče sam? Fino, brate. Šakama po uglavu. Može nogama ako dohvatiš. Jače, brate, pa nisi djeca. Što ti ovo treba, Vuče? Pa šta ti ja radim? Vidi ruke. Sad ustani. Okreni se tamo. Okreni se. Glavom uzit. Još! Jače. Jače! Pa nisam ja, čovječe! Još! Pa nisam ja! Poliraš, na? Nije se valjda ubije. Bolje ti je prestani da je tražiš. Što fali da se vidimo? Fino, civilizovano. Bio sam s njom. Pa što niste zvali starog druga? Ne računaj na to, previše ljudi je traži. Ja sam mislio da je sve manje. Ako misliš na one što su spavali s njom, njih će biti sve manje. Znala je da ima situ. Kad se odšao u zatvor, ona opet počela s drugom. Kad je dobila sidu, onda se svijetla. Mene? Tebe. Ostavljala im je ružu ispod jastuka. Ženska osveta. Najbolje ti je da odiš u zatvor. Jedino u zatvor. Dođi na svadbu.
Poslovno. I još. Onda nemamo šta da pričamo. Nisi našao malu. Promijenila klub. Tužna priča. Život nije bajka. Je li to sve? Neće me pozvao da uđem. Potpuno te razumijem, možda malu kriješ gore. Mala je pravo dobra. Ima sise mrak. Dobro se jebe. Voli kurac pravo. Ti si onako malo opterećen. Opterećen? Pa ja sam je jebao, čovječe. Upiškila se kako sam je jebao. Dala mi je ružu. E, zamisli, ružu mi je poklonila. To ne dobija svako. To je kad osjeti kurac. Pravi kurac. Prvu ligu. Još nešto. Policijska kita je najbolja kita. Zapamti. Ti si bolestan čovjek. Treba da se liječiš. Molim? Treba da se liječiš. Ne valja ti sa mnom tako razgovarati. Prodavao ukradeno. Treba li ti što? Ona te tamo čeka od jutros. Ubila se Vanja. Ostavila ti pismo. Pa uzmi ga, jebem u mater. Ne psuj. Baš ti jebem u mater. Bići svali. Ako treba i u zatvor. Ajmo narode, dobro otvori oči. Upravo prisustvujete velikom šou neponovljivom Tervaniniju. Narode, za našeg Tervaninija jedan aplauz. Blagodarimo, blagodarimo. A sada, narode, započnemo sa onim zbog čega smo se skupili. Jezivi šou koji će nam izvesti čuveni Tervanini. Molim vas, obratite pažnju. Pristupat ćete borbi između čovjekovih moći i neslomljivih snaga prirode. Šta ima Tervanini, a vi nemate? Tervanini ima dvije ruke. Molim, ali vi imate dvije ruke. Tervanini ima dvije noge. Vi imate dvije noge, ali lanci su lanci, a ekseri i katanci su ekseri i katanci. Da, poštovana publiko, ovo je mrtvački sanduk od čiste hrastovine. Naš junak nije mačka i nema devet života. Nije ni vampir da ponovo živi. Naš junak je običan. Veliki Tervanini će se ovako savjezan baciti u hladnu bujicu. I bez ikakvih trikova on će se osloboditi i isplivati na površinu.
sada ćemo svi zajedno da brojimo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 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
Jebi ga, nema više nerješenih rezultata. Penali. Neko dobija, a neko mora i da izgubi. Ti gubi. To se vidi iz kilometra. Jebi ga, neš dugo tako izdržati. Nećeš niti dugo.